Dobrodošli ljudi u najnoviji vlog. U današnjem vlogu, kao što možete vidjeti, datum je 31. Danas sam tu sa tatom. Tu sam ja, čao. I ljudi, kao što možete vidjeti, 31. je. Danas je, ljudi, nova godina, tako da srećan novu godinu. Sutra je nova godina. Ponoć danas. Danas je još stara godina. Dobro, u 24, u 00, sutra. Uglavnom, ljudi, da, sutra je nova godina, ali noćas je doček, to sam ja želeo da kažem. Danas idemo svašta nešto da kupimo. Kupit ćemo Ajkule, Drakule, mi imamo još neki vatromet, verovatno, da pustimo, da jedemo, da pijemo, da slušamo baku praseta, jel tako? Znači, ne, slušat ćemo... lepu brenu. Može, lepa brena, ono, ludo za to. Za četiri osobe. Lajkujte ovaj vlog ako vam se bude svidio. Vidjet ćete gdje ću dočekati novu godinu, nevjerovatno, to čak ni tati nisam rekao gdje ću dočekati. Neću na terasi, nego u WC-u. U WC šolji, tako da, to bi bilo to, ljudi. Vidimo se malo kasnije. Ajde. Pa previsoko je dole malo kadar. A ne zebavaj. Kupili smo ove neke vatromete, vidite kakvi su. Mislim, ja iskreno ne znam, ono piše 32 pucnja i može 30 metara da ide visoko. Ajmo mi to u autu da probamo. Hoćemo, jel imaš upaljač sad? Imam. Odneće to daleko da ode, tu do nas pa u kameru. Čekaj, sad da otvorimo. Nismo ništa puno kupovali, zašto ono, ni ne bacamo petarde iskreno, ni ja ne bacam ni tata. Evo ovdje piše, ovdje otvoriti. Otvori i pukne. Tukaj odprete, tako piše. Pokaži im da tukaju. Tukaj. Srpski, bosanski i hrvatski. Vidiš, na tri različita jezika piše. Da, sve isto. Na srpski, bosanski. Vatrometna baterija s jednim fitiljem. 32 pucnjeva. Ima i baterije unutra. Zabranjena prodaj osobama mlađim od 18 godina. Molim pute za sigurnosnu uporabu i uništenje. Samo uništenje da se uništiš. Samo za vanjsku upotrebu, a ti te u sobi. Da. Ne, ovo ubaciš u pećku i... I vidiš ono, roka iz dimnjaka. Rokaj! To ode onda 30... Ono gore 30 metara, iznad dimnjaka, kuća 10 metara, znači 40 metara. Da imamo šta dalje kaže za dimnjak. Sad smo se uputili ka Lidlu, tako da vidimo se malo kasnije tamo. Šta imaš, Linda? Evo nas u Lindu. Baš ima puno ljudi, pogotovo tamo na kasama. Ima ih milijon. Ajde. Jel snimaš? Pa možda. Evo ga, ljudi, znači napazarili smo dosta stvari, tako da nismo još uvijek sve napazarili. Piće nismo uzeli, ali dobro, sve u svemu, to je to. Koliko nam je ostalo tato do nove godine, znaš, petarde ne bacamo, samo taj vatromet i to je to. Stavljamo sad stvari u seo. Vraćam ovu korpu, uglavnom, sad je baš puno ljudi ovdje. Pun je i parking i tako dalje. Ostavljamo ovdje, uparkiravamo se sad. Gdje ste, ljudi, evo kao što možete vidjeti, sad je 11 i 20, jel tako, 19. Uglavnom, ljudi, što ću sada da uradim, idem da vidim šta ima trenutno u GP-ku od auta i tačno 000 nalazit ću se da dočekam novu godinu u GP-ku od auta, tako da mislim da to niko nikad nije radio. Počeo da ga neko se seća, dočekao sam novu godinu na WC šolje, mislim to je čudno, ali ništa nije fake. Znači, vidjet ćete, pokazivat ću koliko je sati i bukvalno čuće se petarde i sve, tako da ništa neće biti fake. Također imamo onaj vatromet koji ste ranije vidjeli, to ćemo isto ispaliti tamo oko 0005, tako da obvezno lajkujte ovaj vlog ako bi želili. To je bio štucanj. Udaljio sam se sad od muzike i svega toga, pošto naravno ne smijem zbog copyrighta da vam puštam muziku, ali vidjet ćete kako će sve to izgledati. Što se tiče tog dela, kada ću ja zapravo dočekati novu godinu? Jeo sam, brate, pi... Ne, nisam pio. Ne, bukvalno sam pio prolom vode, okej, evo. A što će free reklam? Ok, idemo. Opa! Rokaju se. Što izgledam ovako pokislo? To je zašto pada kiša. Sprdam se, ljudi. Evo ga tu Mercedes. Kao što vidite, tu sam napolju. I sada ćemo vidjeti, naravno... I što sija kuća? Kupili smo, ljudi, one kao... Sad ću vam pokazati što smo kupili. Što rokaju, ali rokao. Čekaj. Vidite li ovo? To izgleda kao kamera, ali nije kamera, nego bukvalno osvetljuje mi čelo. Ma vidi se, kume, ovo sve dobro. Opa. Dobar je gepek, moram malo da ga očistim. Što sam našao ovu gepeku, ako se nekome prisere. Ovo je što svjetlije u mraku, onda malo. Idemo! Okej, ulazim u gepek. Ulazim, brate, u gepek. To je to, ljudi. U gepeku smo, brate, od auta. Opa, ima ovdje i svetla. Znači, ljudi, imamo izvor svetlosti. Čekaj da se... Ala, rokaju, ne verujem. Kao što vidite, tu smo u gepeku. Izolovani smo. Od spoljašnje sile, noga mi viri, ali da,
U 0-0 ovdje dočekujemo. Dobar je gepek, samo da se nisam mnogo isprljao iza. Mogu bi da ga usisam, pa gdje mi ovdje struja, brate, da ga usisam? Doneo sam usisivač i sad ću lepo da usisam sve, da bi mogao lepo da legnem, da jedem u ovom, kak se zove? Lamborghiniju. U Lamborghiniju, tako je. Leći ćemo tamo nazad u gepek. Doneli smo ovdje produžni, snimi produžni. Ja sam se pripremio, ljudi moji, za ovaj video vrlo dobro. Opa, on je već krenuo. Da to, vidi. Šta je to? Otpalo. Sad ćemo malo da ga usisavamo, da bi mogao lepo tu da spavam, pardon. Sreću novu godinu, prisjenak, te nisam čestitak. Eto ga, ljudi, usisali smo, bam. Tako da, sad ćemo vidjeti kako će biti. Još imamo 15 minuta do nove godine. Pripremio sam tu malo i hrane da imam, naravno, pošto ću provesti tamo novu godinu u gepeku. Evo sada je 23.51, tako da dodaj mi samo malo hleba i to je to. Šta ti kažeš na ovu moju nevjerovatnu ideju? Jako je glupa. Ne ovo, ne taj hleb, nego onaj za pečećen. Pripremili smo i hranu, naravno, da imamo nešto da čalabrsemo i dok budemo uživali uz vatromet u našem gepeku. Tako da, to bi bilo to, ljudi, lajkujte video. Idemo sad, ostalo nam je samo još 8 minuta. Moram požuriti. Kakav bre vatromet u gepeku, neće mi zapalit gepek. O, neće mi nego onako malo. Drži, blic, minut je ostalo još. Daj, ćebe. Ne, jedan, jedan, nula, nula, nula. Evo ga, dočekao sam, ljudi. Evo ga, ljudi. Pomeri blic. Uspio sam da dočekam novu godinu. 23.59, posljednja sekunda. Tako da, ljudi, ajde lepo da se umotamo i da uživamo u novoj 2021. godini. I iskreno se, ljudi, nadam da će ovo biti još jedna veoma uspješna godina. Meni je žao što se desilo dosta loših stvari u ovoj godini. Tačno u 23.59 sekundu sam ušao u gepek, tako da to je to, ljudi. Ćemo malo da otpavamo jedno 2-3 minuta ovdje i da pojedem, naravno, moju mezu. Ovu novu 2021. godinu ću također da obeležim time što ću da kupim svoj automobil i zbog toga sam odlučio da uradim ovako nešto neobično. Snimi vatromet, ima li vatrometa? Nema. Iskreno je udobno. O, ima ovdje neki durmeo, snimi durmeo. Kako je ovo durmeo, druže? Ajde sad da rokamo. A ja se tamo zavario. Ajde daj telefon, idemo da rokamo. Znači biš debel u 2021. E, neće biti debel. Idemo, ljudi, i mi rokamo. Idemo, rokam! Jedna nije, ona zadnja nije. Wow. I uzeli smo, ljudi, naravno, moj laptop koji ćemo sad da upalimo. Mislim, izgleda kao da je Apple, ali nije, zato što sam samo nalepio nalepnicu. Ne znam koliko može da se vidi, nije ni bitno da li se vidi. Tako da, evo ga, ljudi, palimo ga i sad ćemo malo da slušamo muziku. Ovdje ćemo malo da jedemo, još uvijek rokaju, znači već je prošlo nekih 15 minuta, ali je zapravo jako dobro ovdje. Nesvakidašnje je pogled na zvezde. Nije ni bitno sad, nećete vi da gledate zvezde. Ljudi, ulazimo na moju omiljenu platformu po prvi put. Ulazimo na YouTube u 2021. godini na laptopu. I uživamo ovdje dok jedemo. Čekaj, šta će nam prvo zapasti za... Pršute! Iskren da budem, nisam se mnogo zadržao tamo u gepeku. Mislim, bilo je dobro, ali kao, otišao sam naravno unutra i normalno sam proslavio. Nije bilo hladno toliko napolje, bilo je interesantno dok je bilo vatromet i sve to kasnije kad nigde u okolini nije bilo vatromet. Ušao sam unutra, jel tako? Sad je već, ljudi, 5 ujutru, tako da eto, što se tiče ovog dočeka nove godine, bio je specifičan na svoj način, naravno. Bilo je interesantno, evo, 5 ujutru, objavio sam i sliku na Instagram oko pola dva možda, tako da idite svi lajkujte sad posle ovog vloga, idite i lajkujte moju novu sliku. Sliko sam se lepo, vidite, tu je naravno i ovaj laptop. Iza se ne vide zvezde na kameri iz nekog razloga, ali tu su i zvezde, ovaj, iza stavio sam u Photoshopu kao zvezde. Bilo je zvezda naravno i u real life-u. Kakve zvezde, druže, ja sam prs u pet ujutru, kaže bilo zvezdi. Izgledate nadrogirano, ali znamo da niste. Gospodine, recite kako vam je bilo za novu godinu. Da li ste uživali? Koliko ste se napili, gospodine? Ništa puno. To ništa puno, pa nisi ništa ni popio. Kako ste se pravili za ovu novu godinu? Zašto ste umotali ko sama? Sneg napalio. Mislim da je on prosto s mozgom. Pominje neki sneg. Kakav sneg, druž? Kakav sneg? O!
Opa! Kala džada, imam silu. Gde? What the fuck? Opa! Seri da su pukli petardu u 4 i 50. Srećna vama nova 50. Godina, voli vas brat. Želim vam puno zdravlja, sreće, veselja, ljubavi, uspeha u ovoj godini. Meni je jako draga godina, jedino što nas je sprečavalo oko nekih okolnosti je ta korona, ali se iskreno nadam da je neće biti uskoro i da će sve to brzo proći, tako da ostanite pozitivni. Evo, mi čekamo zore sviću, noći nam kriju tajne, da malo malo. Sad će da, brate, da svane, ja se nadam za koji minut, tako da mi se vidimo u sledećem vlogu. Sviće, ajmo, 3, 2, 1. O, vidite i sami kako samo jedna tranzicija sve učini mogućim, ljudi, evo dan je znači prošlo otprilike oko pola sekunde, tako da to je bilo to, ljudi, što se tiče ovog vloga. Vi se lajkujte ovaj video, subscribeujte se. Hvala puno što ste odgledali moj doček nove godine, 1. januar 2021. Nadam se da će ova godina biti veoma uspešna, obeležavam je na neki način automobilom. Ako me razumete, potrudit ću se, autoškola je vrlo uskoro i sve to, tako da volim vas brat, vidimo se u narednom vlogu. Obećavam da ću od sada češće snimati, uključite i obaveštenja, naravno, pored subscribe-a. Vidimo se. Sljedećeg videa, Zlatni brat vas ljubav brat. Ćao, ljudi!